Kada uđete u domaćinstvo porodice Čorba u Mužlji, ne biste mogli ni da naslutite da se u vašoj neposrednoj blizini nalazi više od 30 grla krupne stoke. Dvorište čisto, sređeno pod konac. Zadnji deo dvorišta uopšte se ne osjeća, a tu se nalazi i silaža i stajnjak, štala uređena tip-top, sveže ofarbana, gotovo svaki pedalj imanja je čist. Ambari puni kukuruza, ništa se ne prosipa, seno uredno složeno. Ipak ništa od ovoga nas nije začudilo kada smo upoznali glavu porodice Petera. Veterinara po struci, srdačnog domaćina, sa bogatim iskustvom u stočarstvu, koji je prošao svet uzduž i popreko, kako bi pronašao pravi koncept koji je primenjiv za njegovu farmu. Pošto mi je struka veterinarski tehničar, znači od srednje škole sam bio povezan sa stokom, a krenuli smo da radimo stočarstvo, znači crno-bele smo držali prvo i to je bilo 1993. godine. Smo krenuli do 2001. i onda je došlo ono lepo ludo vreme, pa smo onda rasprodali stoku, pa smo, da se mi gospodimo malo, znate, onda krenuli smo malo da radimo ratarstvo više, pa smo videli da ne možemo bez stoke i onda 2004. godine smo kupili prvu simentalku. Koliko naš domaćin obraća pažnju na detalje i koliko mu je bitno da krave ispune njegove standarde, govori u prilogi činjenica da je čak 6 meseci tragao za idealnim simentalcima po celoj Srbiji, kako bi napunio svoju štalu. Kad je našao krave, rešio je da im obezbedi maksimalne uslove kako bi došao do visoko kvalitetnog mleka. Rezultat svega je da je 2014. godine dobio i nagradu Zlatno zvono kao rekorder po prosečnom štalskom prinosu mleka. Momentalno imam na farmi, pošto je i farma, na farmi sad ovde imam momentalno 34 komada grla. Sa teladima, šta sa junicama, znači klasificirane su, pa sad vidjet ćemo. Oštajn ima više mleka, znači više daje, ali nije toliko kvalitetno mleko. E sad, kod Holštajna je jedini problem to što, na primjer, ona sama sebe ne čuva, znači pada s nogu, do iznemoglosti daje mleko i normalno, ajde to da računamo kad dođe do toga da dobijemo nešto za tu kravu, ako treba da škartiramo, znači to je kost i koža. Drugo, na primjer, tov bikova ne može da ide od toga, to adekvatno telad nisu za to. Dobro je kod simentalaca, znači masnije je mleko, ali mogu da kažem da ne zaostao jako puno ni sa proizvodnjom mleka. Meništalski prosek je 8600 litara. Svaka sezona nosi nešto novo, a 2017. je prilično unazadila porodicu Čorba i kako smo čuli, treba će im bar 3 sezone da se oporave. Suša je uzela danak, bilo je straha da li će biti dovoljno hrane za stoku, jer ovi stočari hranu isključivo prave sa svojih njiva. Radim negde oko 40 hektara zemlje, to sve proguram kroz stoku, da kažemo tako. Jezda je zemlja 5. a 6. klasa, znači teška zemlja crnica. Koliko nam rodi, toliko imamo i to je to. 17. godine nismo imali to, niko nije imao, normalna stvar, ali sva sreća nismo prodavali stoku, nekako smo pregurali. Kad je započeo ceo biznis sa mlekom, Peter je u Zrenjaninskoj mlekari imao partnera. Njima je predavao mleko i brinuo je isključivo o tome kako da dobije što je moguće više litara. Ipak nekorektnost u partnerskim odnosima je gospodina Čorbu odvratila od saradnje, pa je od pre par godina rešio da celokupnu svoju proizvodnju prerađuje. Pa onda stupa na scenu supruga Snajka, oni prerade mleko, supruga prodaje na pijaci, to već godinama, da kažemo 7 godina je na pijaci zastupljena. Dosta dobro ide i proizvodnja, možemo da kažemo, i prodaja, sve to stoje, ali sad bi nešto malo možda neki drugi proizvod ili možda bi malo veću proizvodnju radili, jer imamo sad, počinje da bude ono višak mleka, šta je, znači osjeti se da je nestačica para. Glavni problem je što manje ljudi uopšte i posećuje pijacu u Mužlji. Jednostavno, ljudi iz ovog mesta odlaze u zapadne zemlje, pa je manje i novca u opticaju. Sve to utiče na planove ovog stočara. Pa gledajte, planovi još kako stojimo, stojimo da kažemo tako. Znači da proširimo, možemo još nešto malo da ubacimo kapacitet, znači što se toga tiče, ali vidjet ćemo kako će da bude situacija.
imamo junica, čak šta osnovno grlo je tu, ali još i junica i mesta, znači proizvodnja može tu još malo da se, ajde kažemo, da se poveća, ali ne vidim neku dalju, da kažemo, perspektivu. U svakom slučaju farma za primer. Tako se najkraće može opisati ova naša reportaža. Zbog toga bi i bilo šteta da problemi kojih ima u ovoj sferi agrara demorališu Petera. Nama se čini ipak da neće, već je video da ne može bez ovog posla i verujemo da će zajedno sa porodicom uspeti da se izbori sa svim nedaćama.